Emisija Pomaže Bog narode moj. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću kroz srpsku istoriju i tradiciju. Gosti u emisiji su značajne i stručne ličnosti koje daju socijalni, istorijski, kulturni i duhovni okvir savremenim temama. Od ponedeljka do četvrtka u terminu od 9:20 do 10 časova. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, poštovani slušalci, ovo je emisija Bum Bum Radija Pomaže Bog, narode moj. Neko je rekao njeno veličanstvo žena, ja bih rekla njeno veličanstvo Srpkinja. Listajući veličanstvene stranice naše istorije, vidimo da je uloga žene bila nemerljiva. I žene i muškaraca. Ne govorimo u prilog jednih da bi govorili protiv drugih, već da bi istakli one koje su često bile zaboravljene, možda samo zato što su žene. Koliko su one velike, kolika je njihova snaga i uloga, oduvek je bila zanimljiva tema. Još Platon izjednačava muškarce i žene i po pitanju duša, razuma, odnosno mogućnosti učenja i mišljenja. On navodi da su muškarci i žene jednako sposobni za sve poslove. Platon smatra da žene ne samo da mogu imati moć da vladaju, već da su i najumniji deo antičkog društva. Ovo potvrđuje i naša sveukupna istorija. Istorija velikog srpskog naroda sa ženama, majkama, vladarkama koje su njen neodvojivi deo jer su kroz istoriju i vreme bile nosioci Kosovskog zaveta koje su ugradile u srpski nacionalni identitet. Velike Srpkinje Kosovskog zaveta. Jelena, Kosara, Anastasija, Milica, Jefimija, Jelena, Jevrosima, Angelina, Mara, Ljubica, Olivera, Draga, Nadežda, Stana, Višnja, Milunka, Mileva, Delfa, Jerina, Savka, Lozanka, Kata, Paraskeva i Sveta Petka je srpskog roda. Koliko slavnih Srpkinja u našoj istoriji? One su bile majke, supruge, domaćice, ali i bolničarke, ratnice, vladarke, carice, kraljice, molitvenice, naše svetice. Mnoge od njih su ostavile svoj pečat u istoriji Srbije i o tim ženama danas govorimo u našoj emisiji. Naša gošća danas je magistar Maja Nedeljković, pisac, pesnik, ikonopisac, autor je knjiga o Jeleni Balšić i Nadeždi Petrović, istraživač u oblasti kulture, veliki poznavalac srednjeg veka. Majo, pomaže Bog, dobro nam došla. Bog pomogao, draga Svetlana, i pozdrav vašim slušalcima. Drago mi je što govorimo konačno o velikim Srpkinjama na samom kraju, da kažem, ove sezone. Kreće uskoro letnja pauza emisije. Izabrali smo ovu temu da spomenemo samo neke od njih, jer ih je jako mnogo. Naša istorija je puna junaka, velikana, kako naših vitezova, čuvara, ognjišta i otadžbine. Ne samo ratnika, već i stvaralaca, tako i veličanstvenih žena. Mnoge su se ugradile u našu istoriju, u veru i čini mi se da bez njih društvo i zajednica, kako poznajemo, danas ne bi bili isti. Da li i ovo vreme ima i nosi iste izazove za ženu, kao i pre 100 ili 200 godina, kao i pre 5 ili 100 vekova? Mislim konkretno na ženu na našim prostorima, na našem podneblju, mislim na Srpkinje. Naravno, cilj je uvek isti. Visoki ciljevi su uvek isti za srpski narod i oni se oličavaju u tome što govorimo o Kosovskom zavetu koji mnogi pokušavaju u poslednje vreme da predstave kao nekakav mit. To je još jedan, odnosno oni nam time, kako bi možda voleli da kažu, da targetiraju ono što ih boli. Obično kažu Kosovski zavet, to je kosovski mit. Pa mitos je priča. Da. Sve su to priče, ali kakva je ova priča? Da li je iznedren taj Kosovski zavet iz narodne mašte, kako hoće da nam kažu? E pa nije. On nije iznedren tako. On je formulisan tako kao što je formulisan. I to je prava formula. Ona boli naše protivnike i pošto ih boli i pošto su pomalo počeli da vrište, treba reći da je to zapravo prava formulacija, prava definicija. A ona glasi: za krst časni i slobodu zlatnu. Nosioci krsta časnog i slobode zlatne jesu naše srpske žene. Iako i to pokušavaju neki da podmetnu kao da je mit. Pa mit je priča, ali ja ću poslije da objasnim da je to zapravo proizvod jednog ozbiljnog intelektualnog
i bogotražiteljskog oni tu reč ne vole i to je verovatno neki mit. Tako je, da. I to je verovatno nekakva tobožnja jurodivost. Tako i je. I već šta. Ali vidite, ono što napadaju, to je ono što mi treba da branimo. Eto, to je sve to. Sve jasno. Za krščasni, evo da krenemo od mati našega svetoga cara Konstantina. Da, samo pre toga, oprosti, krenut ćemo tim redom, samo pre toga da pitam, to je da zaključimo i govoreći o hrabrosti naših žena, da su Srpkinje nešto izuzetno pod kapom nebeskom, da nijedna istorija, jedan narod nema toliko poznatih žena i veličanstvenih žena, pa ako hoćemo i po ratnicama, ako se setimo Milunke Savić i mnogih drugih kao najodlikovanije žene u svetu ratovanja, možemo zaista spomenuti mnoge druge, ali takođe i kao stvaraoce, ne samo kao ratnice. I ta hrabrost srpskih žena čini mi se uvek i kroz vreme nepromenljiva, pa do današnjih dana. Evo i pre neki dan gledamo svi na društvenim mrežama goloruke žene koje stoje ispred kordona policije, spremne da brane ono što je njihov zavet. Evo, mi sada možemo da vidimo, dakle, na zapisima, na snimcima, kako je to izgledalo u istoriji. Pa isto tako. S jedne strane vi imate, danas su to kordoni super naoruženih, opasnih ljudi spremnih da ubijaju i da gaze i da tuku i već šta. Da, nekad su bili janičari, razno vreme, razni neprijatelji. Nekada su bili razni ratnici, nekada su bili, kakvi su bili, jel? Mm-hmm. Ali žene su uvek stajale tako. I najčešće goloruke, one su naravno umele da budu ratnice. Ja sam o jednoj od takvih, a to je Blagoverna Jelena Lazareva Balšić. Mm-hmm. Pisala, ona je bukvalno bila ratnica i mi bukvalno imamo... Vladarka diplomata. Vladarka diplomata, pesnikinja. Dakle, mi imamo mnogo takvih ratnica. To je u stvari znači jedna tradicija kod nas. One se ne plaše da stanu goloruke. Zašto? Zato što govori istinu i zato što je u njihovim srcima ono, ako sam s Bogom, ko će protiv mene? Tako je, da. Ako nije s Bogom, pa čemu se nada? Tako je. Eto, to je taj stav koje mnogi može da zapanji. Mm-hmm. I prosto iz toga se crpe ta jedna snaga koju je teško objasniti nekome ko ne veruje u Boga. Da, ja sam navela imena nekih samo Srpkinja iz različitih perioda. Neke od njih su u kalendaru Srpske pravoslavne crkve, mnoge nisu u kalendaru Srpske pravoslavne crkve, zaslužuju to. Da kažemo da su mnoge od njih postavljale standarde u nekim oblastima, i u medicini, slikarstvu, novinarstvu, pilotiranju, diplomatiji, poput Jelene Balšić i mnogih drugih. Ove koje smo izdvojili, o kojima ćemo danas govoriti ukratko, su od Kosova na ovamo, ali mi ćemo krenuti sa dve pre Kosova, to su Jelena i Kosara. Jelena je carica, majka cara Konstantina, a Kosara žena prvog poznatog srpskog svetitelja Jovana Vladimira. Zašto njih stavljamo u priču o kosovskom zavetu i pre Kosova? Pa, žena koja je rodila i vaspitala cara, koji je, dakle, hrišćanstvo u istorijskom smislu uveo u veliku vremensku istorijsku igru, šta drugo reći, njoj je dato da pronađe časni krst. A šta mi kažemo? Za krst časni. I slobodu zlatnu. I slobodu zlatnu. Zato i onda neko kaže da se prvi put u 19. veku pojavila ova formulacija. Pa znate šta, ti koji su takve falsifikate pravili u tom, možemo jednom da napravimo emisiju o 19. veku i više njih, pa da ih sve prozovemo, ko je šta radio, od Jovana Cvića, Vuka Karadžića, do Siteja Obradovića i tako dalje. Tako i tako je, dalje. Da. Dakle, vidite kakve su to sada nove stvari. Hoće da nam kažu da su naši mitovi. A šta su njihove priče? Kakvi su to mitovi? Dakle, pošto tema nije trenutno to, uvek kada naiđete na napad, na nekakav kao mit, vam je jasno šta je cilj. Mislim, nema tu šta ima neko da napada kosovski zavet. Mislim, može, on je non-stop napadnut.
Ali posle se pitanje zašto se to radi. Tako je. Valjda da se narodu, pošto se taj kod koji postoji, ikonični kod u našem zapisu kao narode, mi smo narod pisma i zapisa i jedne posebne, zaista duhovne misije u svetu. Mm-hmm. Sada će nam kažu da glorifikujemo, da smo mi gordi, mi koji smo pre svega u svojoj istoriji bili tihovatelji. Jer to seme tihovateljsko je posejano u našem narodu. Naš narod dugo ćuti, dugo trpi. Naš narod je zlatan. Ono što je trojstvo, ako hoćemo da objašnjavamo tu neku, hajde da kažemo, srpsku ideju, je svakako naša vera u Boga, Svetu Trojicu. Pa onda dolazi taj zlatni narod. Zašto zlatni? Zato što je osveštan svetačkim oreolima i onih svetitelja za koje znamo i kojima se molimo i onih za koje Bog zna. Tako je. E, i to je ta sloboda zlatna. Ona nije od zlata koje grabe oni koji hoće da vladaju ovim donjim palim svetom. Sada bih rekla nešto ovako. Vi često uopšte u politici nailazite na to da kažu velika svetska sila. Pa to znači sila ovog sveta. Mm-hmm. Za nju je davno naš narod rekao da sila Boga ne voli. To ta sila Boga ne voli. Da, da, da. Ta svetska velika. I da ne mari se njega, ali ni Bog mm-hmm. silu ne voli. Tako da posljednja reč biće Božija. Da. I prva je bila. Uopšte. I one između koje govore istinu su njegove. Tako je. Uopšteno pitanje za sve žene o kojima ćemo govoriti je Srpkinje. Malo je reći samo žena. Ove izuzetne, veličanstvene Srpkinje, kažemo da su ikonične. Da li su posebne zbog toga što je našoj ženi uvek uzor Majka Božija? Da, Bogorodica koja se mole, pred kojom daju obećanja. Jeste. One se mole pred Majkom Božijom. Otkud je njima tolika snaga? Naravno zbog vera u Svetu Trojicu i naravno zbog tih stalnih molitvi Bogo čoveko rodici. Jer u priči o Bogorodici, o Bogo čoveko rodici je i ta ovde na zemlji ispričana priča o srpskoj zemlji. I zato se ona obraćaju u stvari Bogorodici i za uzor i stvarnu ikonu svoga srca imaju Bogorodicu. I tu je njihova snaga. I to je nesumnjivo tako. Znači, naša Srpkinja je jaka zbog toga što ona stalno ima u svom vidu Bogorodicu. To je njena vodilja, to je njen uzor i to je daje snagu. Odnosno, ona je daje snagu. A ona je iznad Hjeruvima i Serafima. Pa onda postavljamo pitanje kako žene mogu da stanu ispod kordona jedne žive, okrutne i užasne sile. Pa mogu da stanu. Da. One imaju tu svest. One to znaju umom srca. I zato su jake. Zato je, recimo, vidite, to je prepoznato od strane naših, hajde da ih zovemo protivnika, da ih ne zovemo neprijatelji. Znamo ko je neprijatelj, to je nepomenik. A ovo su nam protivnici. Pazite, sada su ovo zaista dokumenti austro-ugarski iz velikog rata. Je li to neki veliki mit postao tako? Veliki rat, to ne sme da se priča. To je mit, jel? Da, zato što je veliki, a veliku pobedu je odnela upravo Srbija. Da, možda bi bio veliki da je neka druga zemlja slomila neka carstva. Da je pisala, pazite, kaže, onaj koji je pobedio, kaže, piše istoriju. On joj je lažno pobedio, pa mu istorija isto lažna. Mm-hmm. Da će sve da se saspe u prah i pepeo. I sada se sasipa u prah i pepeo već. Dakle, da. U austro-ugarskim dokumentima specijalno kaže, posebno obratiti pažnju na srpsku ženu i posebno je satirati. Pa negde, oni su je satirali u Prvom svjetskom ratu. Ona je satirata. Hristos je također Gospod naš izdvojio ženu, on se javlja prvo ženama, javlja se mironosicama, njima poručuje radujte se, muškarcima kaže ne bojte se. Tako. On je izabrao da žena pronađe njegov časni krst
I da to bude Srpkinja. I da prva koja ga sretne posle Vaskrsenja bude Marija Magdalena. Da. Koja je da. Došla kod ove njegovih apostola i oni je nisu naročito slušali u početku. Tako je. Da li ćemo reći još nešto o carici Jeleni ili da sada spomenemo Kosaru, ženu prvog? Da spomenemo Kosaru. Vidite, Kosara je izuzetno značajna, jer ona u sebi mnogo sažima ono što će biti srpska žena kroz istoriju, sestrinstvo. Vidite, njen brak sa prvim srpskim svetim kraljem Jovanom Vladimirom je bio takav da je to bio ljubav zapravo brata i sestre i ljubav muškarca i ženu kroz jedno poštovanje koje je posebno. A i ona je evanđeljska. Ona je prema evanđeljska. Prema nekom nemoćnom u tom trenutku. Jeste. Koja je sužen. Recimo, jedan mistični mistično učešće jedne takve ratnice u Prvom svetskom ratu, kada smo na Ceru dobili prvu bitku. To je prva dobijena bitka u Prvom svetskom ratu protiv sila agresora. Naš ovaj veliki vojvoda Stepa Stepanović je, kada je čuo glas naroda, a to je glas Boga, koji mu je pomenuo da se na Ceru nalazi Kosarin vrh i Kosarin grad, odatle krenuo u tu pobedonosnu Cersku, Hrastovu bitku. Hvatajući tu nit sa našim... tu nit, on je odmah se odlučio da to bude tako. A koliko to sada veze ima sa onim racijom jedne vojne strategije, o tome možemo da pričamo ili ne možemo da pričamo. Mi znamo da se te bitke, Cerska i Jadarska, odnosno Kolubarska bitka, tako, proučavaju, kažu na raznim akademijama vojnim, a da li oni mogu da shvate da je to u stvari bila sprovedena jedna liturgija sa oružjem u ruci, jer Bog brani, a junaci čuvaju oružje. Da. To je ta tajna. Mislim da to ne mogu da prouče. Ali je izuzetno uvezena, jer ukoliko da nije bilo Kosova, da, ne bi bilo Srba, ne bi bilo Cera Gučeva, Kolubare, Kajmakčalana, Košara, ne bi bilo raspeća, da, ne bi bilo Vaskrsa. Ne bi bilo Vaskrsa, jeste. Dakle, ta Kosovska bitka nije ono koliko je trajala, ona traje. Kosovska bitka traje dok je ovog sveta i vremena. Jer ovo je donji pali svet i to je tako. I naš će, što bi se sada u Crnoj Gori često reklo, vazda napadati. Znači, mi smo na to spremni. To je takva naša sudbina. Ali stalno se rađaju junakinje i junaci. Tako da to je bitka neprestana i to je zapravo vid armagedonske bitke. Znači, sve te bitke su takve. E sad, koliko u njima učestvuje žena, pa stalno učestvuje. Kako naš narod kaže, pošto je naše društvo, da li je sada patrijarhalno, ja ne znam, ali kaže, u porodici muž je glava, a žena je vrat. E pa u srpskoj istoriji žena je taj vrat. Tako žena je vrat srpske istorije. I u tom tajanstvenom kalendaru Srpske pravoslavne crkve treba da budu zastupljene mnoge žene koje je Bog obzanio, već da su svetiteljke i mi znamo da jesu, i one treba da budu u kalendaru Srpske pravoslavne crkve. A one za koje ne znamo, kao i tolikih junaka za koje ne znamo, a Bog zna, oni su već proslavljeni i mi ćemo ih svakako jednoga dana videti. Tako a je. Danas bi trebalo da vidimo ta imena u tom tajanstvenom kalendaru Srpske pravoslavne crkve, da. Znači ženska imena. Jeste, pored drugih svetitelja, svetiteljki naših, kao što i Mati Anastasija, žena Stefano Nemanje, majka Ana. Svetog Save, Ana, žena od kojeg je poniklo 24 sveta izdanka. Jeste, to je to drvo koje rađa srpska žena. Znači, koja ima te mnogovrsne plodove, ona duhovno rađa, ona rađa zaista, ona tako vaspitava. Ona tako vaspitava. Inače, ona je svoje ime Anastasija dobila od Anastasije Sremske. O tome se vrlo malo zna. Znači, direktno od Anastasije Sremske. A ko je nasledio Svetoga Savu na tronu?
Arsenije Sremac. Arsenije Sremac. Sremski, da. Ko je otišao u Srem, ko je otišao u današnju Vojvodinu, pa naša sveta mati Angelina. Izuzetna povezanost i ništa nije slučajno u našoj istoriji, definitivno. Ništa nije slučajno u našoj istoriji, a ako već govorimo o našim ženama koje vaspitavaju te junake i junakinje, to su sada neki putaci, znači, od pre 100 godina, kada se rodi dete u porodici, ako je muško, oni kažu, živ nam bio i dobro nam došao u ovaj svet, osvetniče Kosova. A za devojku kažu, dobro nam došla kosovsko devojko. Niko nije bolje u našem zlatnom narodu. O tome je jako lepo govorio Dučić. Znači, prozorljivo video ko je ta kosovka devojka i uporedio je sa ženama mironosicama. I ta kosovka devojka, ta majka, ta sestra naravno, ta kći, ta naša prijateljica, ona je ta koja drži taj vrat srpske istorije, kosovka devojka. Tako je. Nastavljamo da govorimo o njima. To su Milica, Jefimija, Jelena i mnoge druge. Samo kratka pauza za reklame. Pomaže Bog narode moj na Bum Bum radiju. U emisiji Bum Bum radija Pomaže Boga narode moj danas je naš gost Maja Nedeljković, magistar filozofije, pisac, pesnik, ikonopisac, autor je knjiga o Jeleni Bašić i Nadeždi Petrović, veliki poznavalac srednjovekovne istorije. Govorimo o ženama, velikim srpkinjama Kosovskog zaveta, tri žene, tri imena koje su gotovo neodvojive. To su monahinja Jefimija, Jelena Bašić i carica Milica. Da kažemo Majo nešto o njima, jer one u jednom trenutku postaju nosioci i čuvari i zaveta, identiteta i naroda i države i svega. Jeste. Da kažemo na početku da su sve tri bile pesnikinje. Zanim. I da kažemo da je istorija našeg naroda i istorija pesništva, jer smo mi rasno pesnički narod. Zar se naši hilandarski monasi danonoćno ne mole tako što stalno čitaju psalme. I zar ne bi trebalo da svi mi pohvalu knezu Lazaru, zlato vezom izvezenu Jefiminu, pa zatim udovstvo mome ženik, to je pesma carice Milice, jer je ona bila izuzetno darovita pesnikinja. Zatim, ovo je sada despot Stefan Lazarević, natpis na kosovskom stubu, nemamo uravnjene u svojim kućama kao ikone. I naravno, otpisanije bogoljubno blagoverne Jelene Lazareve Bašić. E, sve što nam treba, tu je rečeno. Što se tiče kosovskog zaveta i recimo Jefimije, evo kako počinje ta pohvala knezu Lazaru. U krasotama ovoga sveta, pazite, to se desilo odmah posle kosovske bitke. Ona piše ono što jest taj kosovski zavet. I šta ko neko reče, u 19. veku je nešto bilo. Da. Jel' tako? Prvi put izgovoreno. Pa dobro. Znači, pohvala knezu Lazaru. U krasotama ovoga sveta vaspitao si se od mladosti svoje novi mučeniče kneze Lazare. Znači, tu se formira potpuno kosovski zavet. Ali to je svetosavski zavet. Izražen kroz ono što mi zovemo kosovski zavet. Dalje ona kaže, i krepka ruka gospodnja među svim zemaljskom gospodom, krepkog i slavnog pokaza se, gospodstvao si zemljom, i tako dalje, i tako dalje. Ona apsolutno omeđava ono što je nama Lazar. Tako je. Ono što nama jeste sveti knez Lazar. I kosovski zavet nije nikakav izdanak nekog narodnog mita. To je duboko utemeljen intelektualno. Kroz sve ono što je govorio sveti Grigorije Palama, dakle, isihastički program sproveden u našoj istoriji. To je sinajski program i bogotražiteljska ideja. To je srpska ideja koja poziva sve i svakoga da se upodobi Bogu. E, srpski narod je nju prihvatio kao bilo,
sopstvenog krvotoka i nikome nije preprečio da taj drugi isto to ne uradi. A zašto nisu uradili? Pa nek oni razmišljaju o tome. Mi držimo takav barijak. Tu nije nikakav mit proizašao iz naroda. U tom smislu. Tako je. Nego sinajtski program. Program Sinajta i sihasta i intelektualaca nad intelektualcima. Ako ćemo da se koristimo modernim izrazima. To toliko oplemenjuje, Majo, što govoriš, da me inspiriše sada kad bi me neko pitao ko je srpski narod, mogla bih, čini mi se, da kažem u dve rečenice. Starozavetni narod, narod Kosovskog zaveta, Boži i nebeski narod. Tu nema nikakvog spora. I danas mi koji živimo, mi smo taj visoki narod. Mi. Ne moramo ti, ja, Svetlana, da budemo međutim mi. Ali mi znamo da oni postoje. I taj narod je zlatan. Zlatan ove. Znači, on je osvećen tim svetiteljstvom. Tako je. Mi taj narod vidimo danas u Crnoj Gori, ljudi moji. Tako je. Upečatljivi primjeri u našoj istoriji, pored ovih izuzetnih Srpkinja, su i posebno majke Srpkinje. Imamo Jevrosimu, majku Kraljevića Marka, koja također taj kosovski zavet kroz poruku Marku, sinu svome, prožima, ali imamo i majku Njegoševu. Možda ne bi bilo loše to da povežemo, da se bez obzira na vremensku distancu ništa toliko ne razlikuje. Da je isto to poruka i misao zemaljsko i zamalena carstvo nebesko uvek i doveka. Marko, sine, jedini u majke, nemoj, sine, izgubiti duše. Bolje ti izgubiti glavu nego svoju ogrešiti dušu. Jeste. E pa to je vodilo naše junake. Vidite, kada Vojvoda Bojović poziva u Kumanovskoj bitci junake, o tome pišem u knjizi, navodim zapravo taj njegov govor u knjizi Anđeo Mačkovo kamena, gde govorimo Nadežde Petrović i o njoj ćemo, nadam se, imati vremena nešto da kažemo. E pa Bojović u suštini govori to. On se obraća junacima i kaže otprilike ovako: ako su i ubili vašeg oca i majku, obeščastili vam i kći, ženu i sestru, Bože oprosti. Ako vam deca pište u gori, a vi nemojte tako da se svetite, mi Kosovo vraćamo. A onaj ko bi slučajno prešao preko ovoga što je rekla majka Jevrosima, neće biti upisan u knjigu Jagnjetovu. A na kraju da se zna šta zna duboko naš narod. On hoće da bude upisan u knjigu Jagnjetovu. Života, da. U knjigu života, i na kraju će jagnje pirovati nad tigrovima, nad vukovima i nad lavovima. I isto tu poruku Kosovski zavet imamo i u govoru majora Gavrilovića. Tako je. Imamo u govoru ili u pitanju junaka sa Koršara: a ko nas menja? A ko nas menja? I ko ih vodi? Da. I kad Tibor, sveti ratnik srpski i novomučenik, kaže: za ovu zemlju vredi ginuti, on je video sve te junake i sve te majke i sve te sestre, i to su naši sveti ratnici. Paštrik, Morina, Košare. Jer su mogli da prođu tamo. Svetske sile. Nikada, jer se ne može proći tu. Tako je, zato smo u ovom našem spisku, koji u najkraćem samo uvodnom delu, stavile imena majke koje su takve junake rodile, a to su Kata i Lozanka. Jeste. E, to su recimo naše majke koje možemo danas da vidimo, i sve te majke svih tih mladića i svih tih ljudi koji su bili u godinama i oni su imali majke, razume se. Tako. Evo, jako nam je značajno da kažemo, jer ona oličava sad sve ovo. Šta je rekla Ivana Tomova Petrović, majka najmudrije srpske glave Njegoša? Šta je ona kazala? On će ostati upamćen širom srpstva, naravno Crne Gore, i sve je izrekla nad grobom svoga sina pri sahrani. Do današnjeg dana te reči uvršćene su jednostavno u najdivotnije, ovo je pesma, i najlepše i najpotresnije ikada izgovorene na nekom nadgrobnom
odnosno govoru. Braćo Njeguši, Sokolovi Crnogorski, nije vam to lijepo što činite, što plačete i kukate za mojim sinom, a za vašim vladikom? Nije sam ga rodila niti za plakanje, niti za kukanje, već sam ga rodila o dobru imena srpskog. Prestanite s plačem, jer ja, njegova majka, plačem, ne želim i ne mogu slušati. Ja sam bila i danas sam najsrećnija majka. Kada mi je Bog darivao tebe, moj vazda najljepši sine, bio si mi ti, sine, najljepši među najljepšima, i samo tijelom, ne samo tijelom, nego i dušom, ja tvoja majka, vazda za tobom, nikada neću zaplakati, jer kad bih to učinila, ja ne bih bila tvoja prava majka. Trebaju da plaču one koje rađaju izdajnike i pogane ljudske, a ne ja. Prostati sine, materinska rana, prostati materinskom lijeko. Slava Bogu koji te tako mladog i lijepog uzeo, bar će on, najdraži sine moj, imati od tebe šta da vidi. Evo, to je govor srpske majke i svih onih majki koje mi ne znamo imenom, kao i Tomov. Da. Tu se oličava sve ovo. Zašto stoje ispred kordona? Pa eto zato. Koga one da se uplaša? Čega one da se uplaša? Koga to da se plaša? Tako je, kad rađaju takve. Takvi junaki. Da se dotaknemo još jednom velikog rata, da izvojimo samo dva imena: Milunku Savić, najpoznatiju srpsku ratnicu, prvu ženu bombaša, najodlikovaniju ženu na svetu, Nadeždu Petrović slikarku, ratnu bolničarku, izuzetnog jednog nacionalnog radnika, stvaraoca. Sve što je stvorila nismo ni upoznali, to jest nije ni upoznalo njeno vreme, tek se kasnije otkriva i taj veliki doprinos. A ti si o dve izuzetne Srpkinje, o Jeleni Lazarevoj Balšić i o Nadeždi Petrović, napisala izuzetne knjige. Knjiga o Nadeždi Petrović ima naziv Knjiga Anđeo Mačkovog kamena, Nadežda Petrović, jeste. I ona nešto u toj knjizi govori pre sto i nešto godina, što je i današnjica, što je stvarnost, i čini mi se da se ovo vreme ne razlikuje mnogo od njenog vremena. Mi smo i sada u nekom velikom specijalnom ratu, samo više se ne bije istim oružjem. Najviše lukavstvo. Tako je, gde ona poručuje moramo sačuvati svetinje, kaže svetinje moramo sačuvati. Sećam se jednog dela navoda kada ona govori i opisuje stanje u kojem se nalazi tada Srbija. Mi ovde živimo u neprekidnom jauku ranjenika, previjanju rana, pokliču naše junačke vojske, marševima njihovim, dočeku ispraćaju njihovo na bojno polje, da ih od tuda ranjene primamo i negujemo. I šta se uopšte na ovom podnevlju promenilo za svo ovo vreme? Gotovo ništa. Pa samo nije. Što se naprave male pauze i istorija krene ponovo da okreće svoj jeste, novi krug. Jeste, ne treba da zaboravimo da je Nadežda sa velikom Delfom Ivanić osnovala Kolo srpskih sestara. Kolo srpskih sestara, jer vidite kako vreme teče, tako ta svest o ovome raste i učvršćuje se još više i više. Ovaj 21. vek je vek velikog duhovnog buđenja, jer mrak je najgušće precvitanje. To uvek treba reći. I on je zaista to. Evo, mi imamo to. Pazite, to buđenje naroda kroz litije, tog naroda koji je svestan svega ovoga o čemu mi pričamo. Samo nešto da kažem, knjiga o Jeleni, o Nadežde Petrović, dugo je držana u nekim, ne znam, lokama, a onda je pre nego što će se desiti sve ovo u Crnoj Gori objavljena. Je na nekoliko mesta, zato što to Nadežda govori, ona kaže ne damo svetinje, ne damo svetinje, ne damo svetinje, pa ne damo svetinje. Znači, ista stvar potpuno se dešava. Vidite, Nadežda Petrović je ta kosovka devojka, hajde da kažemo, 20. veka. Ona to jeste. Velikog rata. Jer ona je osnovala i Kolo srpskih sestara, to je Kolo kosovskih devojaka. To je, znači, sve ovo o čemu ja i ti sada pričamo je institucionalizovano kroz Kolo srpskih sestara, koje su nezaobilazne da se pomene sve šta jesu. One jesu vrat
te istorije 20. veka, naročito je viđen u toj prvoj tako polovini je 20. veka. Znači, to je ta svest koja je toliko sazrela, te institucionalno ušla u istoriju na taj način, a iz glava, iz srca, Nadežde i Delfe. Da, Delfe... I naravno Milunka Savić, molim vas, ona je taj, taj vitez, ta ratnica, jer žena je često ispod, kako da kažemo, sise dete, a u drugoj ruci... Da, oruč. Žena pred kojom su salutirale vojske tako sveta. A Milunki, da kažemo da ona ne samo da je majka, nego je ona usvojiteljka. Da. Mislim, to je majka, kako da kažemo, na jedan kvadrat. Uzeti dete i biti mu majka. Ona je čvršća duhovna kategorija. To je ta duhovna veza. I vrlo često kroz našu istoriju to mi zaboravljamo, su žene usvajale siročad. Ili nekog ko je bio darovit i tako dalje. Znači, to je majka, prava majka. Tako je. Delfa, jedna zaboravljena na neki način Srpkinja, malo istorija zna i govori o njoj. Ona je pravi primer te izuzetne evanđelske ljubavi i one Hristove ko da život za bližnjega svoga, postoji li nešto veći uzvišenije od toga. Ona svoj život nudi za život generala Dragoljuba Draže Mihajlovića i kaže, nudim svoju glavu i molim da budem streljana ja, moleći da za njega, da ne bi došlo do neke ljute rana. Znam sve što se dešava u drugom svjetskom ratu. Ali to uradio neki muškarac. Ne, i ona, pazite, ona to pismo šalje u Osinje gnezdo, tog prezidijuma, tadašnje FNRJ-a. I posle toga biva i hapšena. Ona je doživjela užasne torture, maltretiranja, stravična koja mi ne možemo ni da zamislimo. Ona je također novomučenica srpske istorije. Posle toga potpuno naravno marginalizovana. Pa šta da kažemo, kad je recimo Jelena Balšić, koja je kraljevala zetom, molim vas, Albanijom i tako dalje, u našoj istoriji pretposlednja se borila zajedno poslednje, je to radio despot Stefan Lazarević i Đurđe Branković, se borila za Skadar, našu hiljadugodišnju predstavnicu, kad ona o njoj se ne govori, pa kako ćemo onda o Delfi, koja je pisala pismo zalažući se za život Dragoslava Mihajlovića, nudeći ono najvrednije što ima, svoj život, za njegov život. I tako hrabro u Osinje gnezdo. Pazite, Osinje gnezdo, to je sada deminutiv u odnosu na to kako je to gnezdo. Jasno. Da kažem, ove tri Srpkinje, naravno, despot Stefan Lazarević i Đurđe Branković, to ne smemo da zaboravimo. U našoj istoriji sve te velike ličnosti su svetosavske ličnosti i one će to ostati do kraja. Ali prve kosovsko-zavetne ličnosti u istoriji su Milica, su Jefimija, Jelena Balšić, Stefan Visoki i Đurđe Branković. Tako je. Koga narod umom srca vidi kao svetitelj. Mm-hmm. Evo i on zaista treba da bude u tom saboru svetih, svakako bogougodivših duša u tom našem kalendaru. Đurđe Branković, kako da ne, sigurno, svakako, kao veliki revnitelj vere pravoslavne, zahvaljujući njemu pada Unija u Firenci i on ima značajniju ulogu čak i od svetog Marka Efeskog, koji je danas sveti. A naš Đurđe nije. Branković, pazite, nije. Ovo je vrlo značajno. Ko je zaustavio Uniju i nikad nam neće oprostiti? I zašto je u tom, da kažemo, veselo pod užasnim navodnicima 19. veku upravo napravljen mit o izdaji? Tek tada je napravljen mit. Tako je. Zaista lažni o Đurđu Brankoviću, zato što je on zaustavio i pre toga ono što pokušavaju i dan danas. I samo nešto još da kažem, on je tada izabrao na svoj način i za sve nas carstvo nebesko, jer njemu su nudili da Srbija ostane slobodna. Jeste to sveta zemlja, ali on je opet izabrao božansko carstvo i mi smo pali u okupaciju. On je Lazarev naslednik. To su sada mnogo velike teme. Nemamo sada vremena da razlučimo, da postavimo
sve, ali da kažemo kolika je to veličina. To je isto plot tog sinaitskog i sihastičkog proglama, da mi ne gledamo zemlju, neki padnu u okupaciju, samo nek ne padne u duhovno ropstvo. I nije pala. I nije pala. Jer se uvek posle toga može podići i održati. Naravno, tako je, tako to je ta lozika koja nas budi. Dakle, na kraju šta nam je reći? Da bez Kosovskog zaveta i tog nebeskog opredeljenja kneza Lazara u ime celog srpskog naroda koji je starozavetni, postaje kosovsko-novozavetni, bez toga nas nema. Nema. Šta stoji isto u dubini tog zaveta? Pokajte se. Sveti Jovan Krstitelj je svojom rukom to osveštao. Pokajte se. I taj narod se kaje. I on zna. Iz toga isto proizaše i sinaitskog i sihastičkog programa. Iz ozbiljnih stvari. Najozbiljnijih za koji ovaj svet zna. A ta ruka je krstila Bogu čoveka Hrista. Pa o čemu pričamo onda? Tako je. Majo, na kraju još jednom da pitam za knjige. Ima li ih u knjižarama? Da li će biti Biće ih u novo? Knjižarama, a ovaj, krenut će, evo vidite, mi smo imali ovo stanje sa ovaj, tom takozvanom zarazom o kojoj svet bruji, da li je bila ili ne. Mm-hmm. I ovaj, prosto nisu bila moguće okupljanja. Nadamo se pa će da će se to desiti predstavljanje knjige u zlatla jesen, jer zlatla jesen uvek donosi plodove. I samo da kažem da je ta knjiga Anđeo mačkovog kamena izašla upravo kad treba, pred Litije u Crnoj Gori. Tako je. Da eto ti svi naši veliki ratnici dođu u jedno stanje gde prepoznaju onaj narod u kome su živali i borili se. Oni ponovo dolaze u to vreme sa knjigom. Tako je. Hvala ti puno na ovom divnom razgovoru i ovoj izuzetnoj temi. Ova tema zaslužuje više emisija, pa ćemo mi se potruditi. Bože zdravlja na jesen. Bože zdravlja i nek nam Bog pomogne da tako bude. I još Amen. Nešto, ja se izvinjavam, ja znam da nam je vreme ograničeno. Vrlo često u poveljama naših vladara, kada se napada na svetinje, tu mislim na hramove, u ktitorskim zapisima se kaže, a ko bi udario na to? E neka mu. Bogomajka bude suparnica. Ne postoji strašnije kletve od te. Ako to milosrđe usahne, a vidite, za njom, kao ikonom, ide srpska žena. Za tako njom. Je, tako je, tako je. Da pazimo šta radimo. Hvala puno, Majo. Hvala tebi uvek. Bila je Bogu hvala na kraju. Amin. I na početku tako i na sredini. Je, tako je. Magistar Maja Nedeljković, filozof, pisac, pesnik, ikonopisac, autor knjiga o Jeleni Balšić i Nadeždi Petrović, veliki poznavalac srednjeg veka i nemanjičke istorije i tradicije, evo, Kosovskog zaveta i Srpkinja o kojima mi danas govorismo u ovoj našoj emisiji. Knjige uskoro u knjižari, ali poznate redakcije kako možete doći do njih. Govorile smo o velikim Srpkinjama Kosovskog zaveta. U nekadašnjim vremenima uloga žene razlikovala se od današnje uloge. Sloboda im je bila sužena, ali su uvek bile dovoljno jake i hrabre da se među muškarcima istaknu i da ostave svoj pečat u istoriji Srbije. Mi ne govorimo o zameni uloga, govorili smo o dopuni, sadejstvu žene i muškarca, žene i domovine i tom zajedničkom, uvek istom bogotražiteljskom putu, izdvojile samo neka imena naših veličanstvenih Srpkinja u moru drugih, koje su, kako je rekla Maja, iako možda nama nisu poznate, već upisane u knjizi života. Hvala svima koji su i danas slušali emisiju Pomaže Bog narode moj. Letnja pauza uskoro, sutra sa vama Bilja, imaće sjajnog gosta, jedan od naših najboljih mladih istoričara, odlična tema, slušajte nas i sutra dok još traje emisija, pa posle ponovo od septembra. Želim svako dobro, dobri ljudi, srdačno vas pozdravljam, moje ime je Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog narode moj. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću kroz srpsku istoriju i tradiciju. Slušajte nas od ponedeljka do četvrtka od 9:20 do 10 časova na Bum Bum radiju.